Opšte je poznato, bar ja mislim da je Harry Peš zvanični promotor grada Pirota i da smo ga pre nekih 10 godina upravo u ovoj sali imenovali i zamolili da svuda promoviše naš grad. Mada dobar deo svoje uspešne karijere su ljudi postavićivali Harija sa Pirotom i nesumnjivo je on najuspešniji Piroćanac i potpuno je logično da se grad Pirot uključi u projekat koji on počinje, pogotovo što će ponovo Pirot na neki način biti pomenut ili biti deo ove knjige. Mi smo zajedno radili evo, i prezentovali i čini mi se više nego uspešno snimili 3 filma, 2 su Harijeva, jedan je naš zajednički, Kari Pešić više od trenera, i juče smo imali priliku da vidimo jedan fenomenalan film 250 stepenika i da podsjetim i za film Pirot grad koji traje. Dakle, mi ćemo se logistički uključiti u pomoć izdanja ove knjige. Drago mi je što je izdavačka kuća takođe iz Pirota, što je dobar izbor. I naravno što sam radostan što čujem da su planovi da bude izdata knjiga na više jezika, ne samo na srpskom, nego i na nemačkom, španskom i engleskom. I mi ćemo sigurno otkupiti značajan broj knjiga i te knjige će biti i naš poklon, ali ćemo to podeliti našim školama, sportskim klubovima, biblioteci. Tako da sam siguran da ono što je Kari rekao, da mnogo ima da se nauči iz tih knjiga i mnogo mi koji budemo čitali, mnogo da naučimo iz svih oblasti, iz oblasti sporta, pa iz naravno drugih oblasti, odnosno siguran sam da će svaka sebe pronaći. Tako da želim sreću ovom projektu, a mi ćemo biti, ja mislim, kao i ovaj jedna dobra solidna logistička podrška.